Neće pred kamerama, napolju je prva ona. Bivša zadrugarka Aleksandra Subotić uputila je oštre reči na račun učesnika zadruge ističući da su njen nekadašnji dever i njegova žena velika laž za javnost. Zadrugarka prošle sezone realitija Zadruga 2 otvorena i bez ustručavanja za reality magazin otkrila sve o bračnom paru Dragojević. Sandra ističe da je ova sezona realitija teški promašaj jer se u njoj nalaze žena lakog morala i učesnici koji nemaju mnogo toga da ponude. Subotićeva još u realitiju parovi bila na ratnoj nozi sa Dalilom i Dejanom Dragojevićem. Priča ovog para je laž upakovana za javnost, ističe reality zvezda. Dalila i Dejan nemaju šta da pokažu, ušli su u zadrugu puni sebi, cela priča oko njih je prenapumpana. Oni su velika laž upakovana u mašnicu, zapravo su veliko ništa. Dalila savršeno kontroliše Dejana, drži ga na uzici, jaka je karakterno, a on je za nju dete koje se u nju zaljubilo. Svakako je Dejan bolji čovjek od Davida, bar za vezu. Generalno, Dragojevići su za mene jako loši ljudi, priča Subotićeva za reality i dalje nastavlja. Dalila je dobila premiju, a koliko je ona dobra za njega, to je već pitanje, naglašava Sandra i dodaje šta bi se dogodilo da se ponovo susretne sa Dragojevićima u realitiju. Hvala Bogu, više sa tom porodicom nemam ništa. Kada bih ušla u zadrugu, oni bi to jedva dočekali i ja bih se trudila da ih ne vidim. Bez mene ne postoji niko od njih. Dragojevići su nažalost neka moja veštačka tvorevina, sve bi ih činili da budu u centru pažnje, ja bih ih kulirala, izjavila je za reality bivša učesnica. Aleksandra posebno ističe da Lilinu naklonost ka drugim muškarcima i napominje da idiličan brak sa Dejanom napolju izgleda skroz drugačije bez kamera. Dalila voli da menja muškarce, pre Dejana je imala petoricu u istoj sezoni. Ona je svesna situacije da bi ukoliko nešto učini bila osuđena od javnosti. Njoj je jako bitno da isfolira i da osvoji neko mesto u realitiju, tu je zbog para. Ono što radi napolju, to je ona, pred kamerama se kontroliše, završila je superfinalistkinja prošle sezone realitija Zadruga, Aleksandra Subotić za reality magazin.